Suzanin izbor i ekipa Suzaninog izbora smestilo se udobno u srce Vračara. Ovde dolaze najinteresantniji ljudi, ovde se obrađuju lepe teme, ovde se uživa u lepim razgovorima. Vila Maska u Rankovoj ulici, vaša Suzana Mančić i jedna izuzetna gošća, vaša Bojana Stamenov. Zdravo, Bojana. Dobar dan. Mnogo puta smo se dogovarale za ovaj naš razgovor i napokon, eto, dođe taj dan. To je kao u našem narodu poznato, preko preče, naokolo bliže, ali pre svega bolje vas našla. Drago mi je što sam konačno došla da se opustim. Ja se nadam i da hoćeš. Imala bi mnogo što da te pitam. Ti si već duže vremena u žiži javnosti, pa jeste, od kako si se pojavila u Ja imam talenat, u tom show programu koji, gde si stvarno pokazala šta sve možeš. Mada malo pre si mi rekla, beogradska scena mene zna mnogo pre tog programa i tog formata. Kad si počela da peviš? Pevanje je nešto što je meni išlo uvek, da kažem, prirodno. Tata je muzičar, gitarista i onda je uvek bilo nekako u kući je bačen akcenat na sviranje instrumenta. A pevanje je nekako išlo uz to sviranje gitare i svega toga. I neke prve moje svirke su bile sa već mojih 7-8 godina. Kada sam imala gažu, to sam često pričala, kada mi je gaža bila čitavih 20 dinara. To je bilo petkom večer u lokalnom kafiću kod mene u kraju. To nije bila fora sad da ja nešto, već neki odnos, to je zdravo za decu imati neki odnos prema novcu, prema svoje zaradi, prema svoje zasluzi, ali hoću da napomenem, na primjer, da je u to vreme za dinar ti si mogao sebi, recimo, za vreme velikog odmora neku kvalitetnu užinu da kupiš. Recimo, tada je hleb bio 20 para, tako da je tih 20 dinara zapravo bila ozbiljna gaža za jednog školarca. I šta si tad pevala? Pa tada sam... Kakav ti je bio ukus muzički od samog početka? Pa zahvaljujući tati i mami, uvek se u kući kod mene negovao rock'n'roll, zahvaljujući tati malo više blues, možda zahvaljujući mami neki taj XU, ti ženski vokali, pa i naši ovde, što bi rekli, srbijanski bendovi. Mama je mnogo volela Lutajuće srca i onda sam ja kao klinka prvu pesmu koju sam sama skinula bila je na gitari da sviram. Bila je pesma Još malo Lutajućih srca. I sad kada si tako mali, kad imaš tako netaknut glas, to saista zvuči fantastično sada. To malo zvuči drugačije, naravno. Gde si rođena? Ja sam rođena u Beogradu, živim u velikom mokrom uglu, što bi rekli kad sam otišla baki pokupim lekove da mu zdravlja, a to je naša velika mokrolužanka, ima li ko poznatiji od nje u kraju, a ja onako se stojim i sad naravno pričaju dva gospodina u čekaonici. Jel te puštaju preko reda? Jo, puštaju me preko reda, svakakve neke beneficije imam, nekad mi zaista bude neprijatno i ja pustim, kažem, ne, Bojana, uđite vi, ili kad je na kasi, imam šef u Maxiju, mene zove Bojanoleta. Bojanoleta. Zato što je Bojana šampion kao i Nole, pa je on to spojio i svaki put kad dođem u Maxi, samo iz nekog kraja i za nekog Rafa čujem, o, Bojanoleta, i onako, okej, sve su to neke simpatične stvari, naravno. Naša Bojanoleta, naša šampionka, naša pobednica, naša predstavnica na Eurosongu je sva u muzici. Vidi se već na prvi pogled da je ceo tvoj život muzika. Čak su i minđoše, klavijatura. A minđoše moram da se pohvalim, to je moj ručni rad. Ma hajde, pa kako ste to napravila? Pa u slobodno vreme kada tražim neku inspiraciju za šta god da radim, pošto volim da se bavim, jedna divna gospođa koju sam letos upoznala je upotrebljena divnu reč, kaže, dete, ti si vrlo rukodatna. Jer ja volim da se bavim tim kreftce, neke sitnice da pravim i uvek volim svoje prijatelje, drugare, kad imam neki rođendan, neku proslavu, da obradujem nečem što sam ja napravila ili nešto ukrasila, doterala malo. Da li je rad sa Ljubišom Ristićem na projektu Crna ruka, da li je to bilo tvoje prvo iskustvo u pozorištu?
hvala što ste pomenuli to, pošto to fenomenalna stvar, ja gledala. Retko ko to pominje, novinare obično zanima nešto drugo i voditelje. Rad sa Ljubišom Ristićem je bio moje prvo iskustvo na tim velikim daskama koje život znače, u smislu pozorišta za odrasle. Ali godinama unazad ja se bavim i pozorištem za decu i radim kao jedan od honorarnih glumaca, muzičara u pozorištu, u dečijem pozorištu Boško Buha. Igramo divnu predstavu koja se zove Tom Sawyer i Đavolja posla. Ha. I ta predstava se od 2011. 12. zaista onako igrala se, imali smo čak u tih prvih godinu dana 50 igranja te predstave, koliko je to bilo veliko interesovanje, jer je to i dan danas jedan jedini musical za decu. A sa Ljubišom Ristićem i predstava Tajne crne ruke, jedno posebno iskustvo. Ali ti si imala najveću kosku. Jesam. Ona pesma, ne znam kako se zove, ali ja sam ovako slušala, ja sam bila u strahu, koliki je to raspon, kako ćeš ti to otpevati? To je bila toliko neobična pesma, kako se zvala? Mi smo je nazvali Drugarica sa Volge, pošto nismo imali drugačiji mila naziv. Majko. Jer se na kompoziciju Čajkovskog iz Labudovog jezera peva određena, to je trebala da bude zapravo jedna fraza koju ja izgovaram kao Gaćinović. Mm-hmm. Pošto u prvom delu predstave glumim Dragu Mašin, a posle sam jedan od atentatora Mlade Bosne. Jedna devojka, tvoje korpulencije i tvog izgleda, ti si meni prelepa. Hvala. I fantastično nosiš to svoje lepo veliko telo. Kako si se izborila sa svim ovim cicama, sa ovim i onim, sa nogama, štiklama? Za mene, što se mog izgleda tiče, nikada, ali zaista nikada, čak ni danas, ja sa svojim ukućanima imam problem, što ja nemam problem uopšte sa mišljenjem bilo kakvog javnog mnjenja vezano za moj izgled. Pevanje, nastup, recimo, eto, a kad je bila Eurovizija, da li se nekome dopao nastup, da li se nekome dopala haljina što je srebrna, što nije zlatna ili... Ali je pesma imala fantastičnu poruku, upravo takvu. Upravo to, da. Jer kada smo Graja i ja ušli u priču oko Eurovizije, on je mene povezao sa Charliem Masonom koji je radio tekst na engleskom za evrovizijsku našu pesmu Ceo svet je moj. I mi smo se celu noć, Charlie, ja samo mi je Graja rekao, ajde sad vas dvoje, on je izašao iz konverzacije, vas dvoje se dopisujte, mi smo se dopisivali putem Facebook. I ja njemu kažem, ja bih voljela ta pesma bude oličenje nečega što, da svako ko ima neku svoju muku, a pritom, verujte mi, imam gomilu drugarica koje fantastično izgledaju, koje su zgodne, lepe, prirodno plave, prirodno smeđe, sve prirodno lepo imaju, ali uvek nađu sebi falinku. Znači, nije niko sebi savršen, ali ta pesma je trebala da nosi tu neku poruku da je sve okej. Okay. Opposite Shoes je veliki prijatelj ove emisije i mi smo za tebe odvojili jedne lepe čizmice. I mislim da će ići jako dobro uz taj tvoj styling i uz taj džemper Igora... To ćemo odmah posle Igora Todorovića. Igora Todorovića. Evo, izvoli, pogledaj ih, ja mislim da će ti to odgovarati. Hvala. Ako nešto bude smetalo, možeš... Neće ništa smetati, već vidim i već sam... Već večeras idem na jedan divan koncert pa ću ih prošetati. Odlično, imaju malo tog sjaja. Što ja volim, jako. Da, ja sam nekako tebe u tome videla. Želim ti lak korak i lak korak od 7 milja sa ovim čizmicama. Želim ti puno uspeha i da ostvariš sve ono što si zamislila. Tako, i da neko rasplete tu ponđu. Sad ja idem kući da vežbam kako ću ponđu napraviti. Mnogo mi se dopada. Družit ćemo se privatno. Hvala ti što si došla i hvala ti što si bila Suzanin izbor. Hvala vama na pozivu uvek. Sve najbolje. Mamu da pozdraviš. Hoć. Ona ti je velika podrška u životu. Jeste, zahvaljujem. Hvala.